U Mostaru sam volao neku Svetlanu. Jedne jesen. Jo, kad bi znao sa kim se ja spava, ne bi glava. Ne bi glava. Kad bi znao ko je sada ljubi, ne bi mu zubi. Ne bi mu zubi. Jo, kad bi znao ko to u meni bere kajsije, još ne dozrele. Govorio sam joj, ti si derište, ti si balavica, sve sam joj govorio. A ona je plakala. Ona je plakala na moje reči, na moje ruke. Govorio sam joj, ti si anđeo, ti si đavo. Telo ti zrelo bre, šta si praviš svetice? Šta? Padale su svu noć neke modre kiše nad Mostarom. Nije bilo sunca, nije bilo ptica. Ničeg nije bilo. Pitala me šta studiram, imam li brata, jesam li Hrvat, sve me pitala. Pitala me da li bih mogao sa svakom tako. Sačuvaj Bože. Da. Da li je volim? Tiho me pitala. A svu noć su padale te neke modre kiše nad Mostarom. Ona je bila raskošno bela u sobnoj tmini. Ali nije smela to da čini. Nije smela ili nije htela. Prag bi je znao.